Posle ličnih neuspešnih ribolovačkih akcija, ovog puta odlučio sam da u avanturu krenem sa profesionalcima. A ako neko može da prekine moj niz neuspeha sa ribama gotovo svih voda u regionu, onda su to Sandra, Milan i Krle, sportski ribolovci, profesionalci i veliki zaljubljenici u šaranski ribolov. Sa njima ću provesti par dana na jezeru Joca i siguran sam imati čime da se pohvalim. Postavili smo kamp odmah uz jezero, pripremili štapove i ostalu prateću opremu, neophodnu za šaranski ribolov. A opreme je poprilično. Dok čekamo, kako žargonski ribolovci kažu da udari, Sandra me polako uvodi u priču, jer pored prakse, ovde je bitna i teorija. Sportski moderni šaranski ribolov se u mnogom razlikuje od onog ribolova koji je nekad bio klasičan ribolov. Svi smo mi počinjali nekom tehnikom pecanja na plovak, počeli smo sa belom ribom, babuškom, pa smo se kasnije unapređivali. Uglavnom, velika razlika je upravo u tome što današnji šaranski ribolov daje jedan komfor u odnosu na klasičan ribolov, samim tim što smo ranije, nismo imali ove indikatore trzaja, nismo imali držače za štapove, već smo stavljali neke druge koji su bili i teži, bili su nepristupačni, i sada je ovo sve mnogo dostupnije i mnogo je prilagođenije modernom šaranskom ribolovu. A lakše? Mnogo je lakše, evo, navešćemo jedan primer, ranije smo postavljali neke indikatore trzaja, to su mi nekad zvali majmunčići. To je bila obična plastična alka, obično u crvenoj ili u žutoj boji da bi se lakše primetila. I stavljali smo malo otežanje na nju i tako smo pecali, kad riba udari, alka se podigne gore i tako u stvari vidite da je riba uzela mamac. I to je recimo bilo mnogo nezgodno, ste morali sedeti pored štapova, gledati u te iste štapove, a danas to više ne mora, ne funkcioniše na taj način, postoje ti indikatori trzaja koji se postaju na štap i kada riba uzme mamac, povuče najlon, najlon prolazi kroz taj indikator i on se zvučno oglašava i javlja vam da je riba na udici. To vam daje mogućnost da dobijete više na vremenu, da radite sve one druge stvari, da uživate u ribolovu, za razliku od toga kad ste morali sedeti iza štapova i pratiti situaciju. Prelazimo do stola sa mamcima, udicama i raznom za mene nepoznatom opremom. Oprema, hajde, kad smo već pričali o razlici, nekad i sad, da kažem da se nekad uglavnom pecalo na kukuruz. Kukuruz je bio osnovni mamac, s tim što su se pravile i neke nokle, pravili su se valjci, to se pecala i bela riba i šaran. Pravila se. Pravila se, tako. Kukuruz se, da, sad ne moraš da praviš. Kukuruz se naravno kuvao, bacao se kao prihrana i pecalo se na taj isti kukuruz. A danas postoje bojle, za one koji nisu baš toliko u šaranskom ribolovu, vrlo jednostavno napravljen mamac. Ko hrana za pse? Pa otprilike, čak neke bojle i sadrže frolik hranu za pse koja se melje pa se stavlja unutra. Ovo zamenjuje kukuruz, znači može da se peci i na kukuruz, može da se peci i na ovaj pravljeni mamac, kupljeni mamac, kako god. Da. I mnogo je postojanija, primamljivija je za šarana, zato što svaka bojla može biti različitog ukusa, mirisa, da, da, da. Može biti sa aromom voća, sa aromom mesa, može duže da stoji na udici nego što je to kukuruz i svakako se riba, kad jednom se, da kažem, navuče na ovaj mamac, onda je mnogo bolje i da, da. Uzima i pecanje je mnogo interesantnije kad imate više ribe nego kad dođete pa kampujete. Kada postavljamo jedan klasičan šaranski mamac, koristimo udice, klasične šaranske, ovako ProLogic C3, konac koji služi da bi se napravio predvez i dlaka, montaža na dlaku, većina šaranđija zna o čemu pričam. Naravno, heklica, makaze i sad stoperi. Ono što je vrlo bitno je da kad stavljamo mamac, napravimo još jedan dodatni deo. Ovo se zove PVA kesa. Sad ćemo pokazati otprilike kako se to vezuje. Evo ovako. Naravno, sad ćemo staviti samo tri bojle. Ona služi da se zakači za udicu i služi kao dodatna primama uz
naš mamac koji smo postavili na udicu. Ova kesica se vrlo brzo topi u zavisnosti od temperature vode. Evo ovako, znači odsečemo. Malo je probušimo. Zašto probušimo? Da bi se preotopilo, da bi voda preušla sa svake strane PVA kesice. Lakše se otopi i padne direktno pored našeg mamca koji smo stavili na udicu. Ovo ovde što vidimo se popularno naziva kobra. I jasno vam je zbog čega. Ima izgled zmije. I zašto služi? Služi da možete prihraniti ribu na daljinu na kojoj pecate, da ne morate da koristite rakete ili neke druge sisteme za prihranjivanje. Bojlu stavite unutra, zabacite i to leti tamo direktno na vaš mamac koji ste postavili. Tu su dakle udice već vezane sa sve predvezima. Evo to izgleda otprilike ovako. Jedan klasičan sistem montaže na dlaku koji izgleda ovako. I to je isto razlika. Nekada se kukuruz direktno stavlja na udicu, a sada se kači za ovaj mali ovde deo koji mi nazivamo dlaka i dozvoljava da mamac se ipak kreće malo slobodnije u odnosu na to kada direktno zakačite kukuruz na udicu i samim tim izgleda manje opasno šaranu, pa samim tim i brže prihvata ponuđeni mamac. Ukoliko pecate u mulju ili pecate negde gde treba mamac da bude malo izdignut od dna, da bi lakše bio uočljiv za ribu ili da bi duže aroma ostala postojana, koriste se pop-upovi. Nekad su se koristile kokice, nekad su se koristile obične kockice koje smo sekli od papuče, najobičnije, i ono služi da se zakači ovako recimo dole. I onda ona izdigne mamac da ne stoji evo ovako kao što ga vidimo sada, već bi on stajao recimo ovako u vodi i pravio bi neki svoj slobodan hod. Riba nekako mora da se namami, a ništa efikasnije od jake arome. Kad smo već pričali o mamcima, danas se koriste i dipovi. Šta je dip? Dip je tečnost s pojačanom aromom koja se koristi da bismo ubacili unutra mamac i on naravno popije tu aromu koliko god je to moguće i služi da recimo ako pecamo u nekim muljevitim delovima tamo gde je, tako je, da pojača miris, jer mulj ima svoj karakterističan miris, to je naravno, a nama je bitno da ribu na neki način izvučemo iz tog mulja i da je primamimo da dođe da bi uzela naš mamac. I koliko se dugo vremenski drži sad te mamac? Pa zavisi. Nekad se samo umoči i zabaci se, a nekad se i ostavi čak i po nekoliko dana da stoji kako bi što više poprimila ukus i miris dipa u kojoj se nalazi. Sad imaš različite mirise? Da, tako, postoje različiti mirisi. Podloga je meso ili podloga je voće. Kao što vidimo, recimo, postoje raznorazni. Ovo je recimo skvid i breskva. Naravno, šaran nikad verovatno se nije susreo u svom životnom veku sa breskvom, ali ga nevjerovatno privlače, pogotovo u proleće. Da, vratno negde, miris. Da, ti slatkasti mirisi, šaran jako voli slatko. I zato ga privlače ti. A onda se desio i prvi udarac. Priča sada nije bitna. Zakucao ga skroz, gle! Sad je ovde mnogo nezgodno. Uspijem da ga prevučem preko ovog lokvanja. Otežavajuća okolnost jesu lokvanje u koje se riba zavuče, pa vrlo često uspe da se oslobodi. Ajde. Malo da ga animiramo da se on pokrene. On se sad oslobodio. Udice uspeo. Dobio je ovu vidu. Evo ga. A mi smo upicali jedan fantastičan lokvanj. Dobro. Idemo dalje. Na njenu sreću i našu žalost, dobila je ovaj put. Međutim, skoro istog momenta imali smo udarac na štapovima pored. Zašto se ide u lokvanj, majku? Pokušavam da ga pustim da izađe. Evo, tu je. Osjeća se na štapu. Odimo, da li hoće da se pomakne malo odatle.
E, sada da imamo čamac, ovo bi bilo mnogo lakše. Stavno uđeš u čamac i pokupiš ribu. A ovako kad se dohvati neke prepreke... Ovog puta Sandra je opreznija. Tako. Pa pušta ribu da se kreće, pokušavajući da izbegne lokvanje. Još uvijek se dobro drži. Evo ka, samo je bitno da ga malo negde do ovog dela prevučemo. Evo, pa ja ves. Evo ga. Naš protivnik je konačno dolio. No što je vrlo bitno kad se peca amor je osloboditi dril. Posle naporne borbe, amur je završio u meredovu, a zatim i u kadici. Sad ćeš brzo, obećam. Da. Brzo ideš kućici, jedna fotkica. Duže. Sad ćemo ga malo pokvasiti kako bi se riba osjećala prijatnije. Par fotografija i naravno vraćamo ga u vodu, što je svrha sportskog ribolova. Amur je slatkovodna riba i pripada porodici šarana. Ima vretenasto telo pravilne građe. Izgledom je dosta sličan klenu. Čelo mu je dosta široko i ima velike ljuske. Leđa su mu zelenkasta, bokovi tamniji, a trbuh svetliji. Leđina i repna peraja su tamnija, a ostala svetlija. Neki primerci amura mogu porasti preko metar dužine i 30 kg težine. Potiče iz reke Amur u Severnoj Aziji, odakle je donet u Evropu. Zbog svoje prehrane, amur se koristi za čišćenje stajaćih voda. U našim krajevima uglavnom je stanovnik stajaćih voda, ali se može naći i u rekama. Biljožder je, da se leti najčešće može naći na mestima obraslim vodenim biljem, a zimi se povlači u najdublje delove vode. Hrani se vodenim biljem, algama, trskom i žabokrečinom. Amur se razmnožava kada temperatura vode pređe 20 stepeni. Ženka polaže od 30 do 800.000 jajašaca u brzim tokovima. Mlađ brzo raste i hrani se planktonom, insektima i vodenim biljem. A kasnije počinje potpuno sa biljnom prehranom. Posle očiglednog praktičnog dela, ponovo savladavam teoriju. Pričali smo o aromama za mamce, pa nastavljamo u tom smeru. Postoje raznorazni dipovi sa ukusom jetre, sa ukusom raka, školjke. Da, ono što... To je možda interesantnije za samu ribu, recimo, u nekom jesenjem periodu kada se on sprema za krto, kada se sprema za taj neki zimski san, da ga tako nazovem, i onda malo jede kaloričnije i uzima pre ove, da kažem, mesne arome i mesne mamce, nego što će to biti voće za taj deo godine. A na u proleće uglavnom ređe uzima to slatke. Varijante kao što su banana, ananas, jagoda, da. Bez obzira što se nikad nije trebao. Znači, zavisno od sezona, od perioda tako godine tako koje se ubacuje, znači onda... Da, od temperature vode i od dosta još nekih drugih faktora. Pored ovih bojla koristimo i kukuruz. Da, to su pravi. Tako je, koji takođe ima iste, da, arome, kao što može biti i bojla. Pogotovo ove neke bojle koje se prave, u njih se dodaju izgladnjivači. Zapravo riba kad pojede taj mamac, joj se otvori u stvari apetit i dobije želju da jede još više, a nama je u cilju kad dođemo da upecamo ribu, pogotovo ako smo na takmičenju, onda je vrlo bitno da što više ribe upecamo u toku dana. Da, znači ona se koristi. Tako, postoji još jedan mamac koji se koristi, to je tigrov orah. Poenta cele priče da se u svaki mamac doda neka aroma ili da se doda neki miris koji bi privukao ribu
za ta neka brza pecanja, instant pecanja, kako mi kažemo. Ovo je dobar mamac zato što je tvrd. I ne može tako lako ni da spadne, a i ovaj cverglan, ona mala dosadna ribica koja nam uglavnom pojede sve mamce kad je aktivna, tako da on uglavnom ne može šaran da dođe na red od cverglana, to je štetočina, ali na ovo ovaj, se jako teško upeca i ovo se koristi recimo na vodama gde ima dosta cverglana i gde ima dosta tih nekih drugih riba koje bi uništile naš mamac. Kada izvučete ribu iz vode, potrebna vam je kada za prihvat. Još jedan neizbežan deo kod modernog šaranskog ribolova jeste i kada za prihvat ribe. Ono čemu je namenjena je da se prvenstveno sačuva riba. Kada izvučete ribu iz vode, ona se otima, pokušava da se oslobodi mamca, što je normalno i prilikom tih nekih stvari riba može da se povredi. A nama je u cilju naravno da ribu što brže i što lakše vratimo u vodu neoštećenu. Ova kadica služi za to, kada izvadite ribu iz meredova, stavite u kadicu, postoji ovaj deo ovde koji će vam pomoći u mnogome da ribu recimo pokrijete, tu se ona malo smiri, malo dođe sebi, a da vas ne bi prskala, jel, ukoliko želite da napravite neku dobru fotografiju, da vam ostane za uspomenu. Mnogo je lakše kada recimo ovako ovaj deo postavite ovde, kleknete, prihvatite ribu, podignete, slikate, vratite je nazad i jednostavno ovo sklopite, ponesete do vode i bezbolno vratite ribu u vodu. A nije ni svejedno koji štapovi se koriste? Što se tiče opreme, ona se isto razlikuje mnogo u odnosu na ono što je nekad bilo. Štapovi koji se danas koriste su kao prvo mnogo lakši. Samim tim su i ovaj, zgodni za korišćenje. Tanji su, pružaju mogućnost daljeg izbačaja nego što to nekada bilo. Lakše se vodi riba, lakše se upravlja situacijom, jel? Uh-huh. Što se tiče, pričali smo već o tim indikatorima trzaja, uh-huh. To izgleda ovako. I ovako, sada kada riba udari, evo vidimo što se dešava. Znači ona ide dalje. Kroz... Tako je, oglašava se, najlon prolazi kroz indikator. Sad, da li riba vuče ovamo ili otpušta najlon, što se dešava isto, da, vrlo često, tako je. Zvuk se ovaj, ne menja. Ovo ovde vam daje dodatni vizualni moment pri udarcu ribe, znači kada se čuje zvuk. Dobro, sada nismo palili danje, tako je, noću je to vrlo korisno. Svetli to i onda vam omogućava da shvatite koji je štap u pitanju i na koji štap je bio udarac, tako je. A evo i par saveta za ribolovce početnike. Dosta ljudi misli da je šaranski ribolov jako skup. U principu su u pravu, ali ono što hoću da kažem je da to uopšte tako ne mora da bude. Zapravo, sasvim jedan skroman pribor koji manje košta isto vadi ribu kao i ovi što je skup, tako da bih savjetovala sve ribolovce početnike da ne kupuju odmah skup pribor, jer skup pribor ne mora da znači da će garantovano upecati ribu. Tako kao što si malo pre rekao, pribor ne vadi ribu. Tako je, nego ribolovac. Znači, sasvim je u redu početi sa nekim skromnim priborom, pa svakom od nas ne odgovara čak ni isti štap. Znači, moraju da pokušaju da, ukoliko su mogućnosti, prvo probaju pribor na koji će pecati. Znači, da vide da li im to odgovara, da li im dovoljna, da li im je dobra dužina štapa, jačina bacanja i svega toga, pa tek onda da kupe pribor. Iako je mnogo opreme na tržištu, ipak ribolovci vole da eksperimentišu. Posebno kada je u pitanju pravljenje mamaca. Što se tiče mamaca, i tu bih isto napomenula jednu vrlo bitnu stvar. Ja sad malo pre smo pričali o tim bojlama i recimo kada ovaj početnik ribolovac prvi put se susretne sa bojlom, on misli da može sam da je napravi i dodavanjem nekog svog čudnovatog sastojka će napraviti neki epohalni pomak u šaranskom ribolovu i verovatno će izvući kita na jezero. E sad, poenta cele priče je da se tu mnogo gubi novac. Ukoliko hoće da zaista naprave neku bojlu, na svakoj bojli pozadi piše recept kako je fabrika to preporučila da se pravi i po meni je najpametnije napraviti onako kako piše, ne eksperimentisati, ne dodavati ništa unutra što ne ide. Da tako je, vole da daju svoj pečat, da, ali najčešće naprave grešku, potroše novac, džabe te bojle bace u vodu, nemaju nikakvih rezultata i naravno razočaraju se, a za taj novac koji su
potrošili, mogli su kupiti sebi nešto od pribora ili bilo šta što će im biti potrebno i korisno da nastave dalje. Za ovo kratko vreme naučio sam dosta teorijskog dela. Nadam se da ću uskoro i u praksi imati priliku da to i dokažem. A jezero Joca pruža idealne uslove za to. Dan je predivan, pa ću izaći na vodu. Naime, jezero koje je ranije korišćeno za uzgoj šarana prostire se na površini od oko 500 hektara. Polovina jezera obrasla je trskom, a voda je dubine od 1 do 5 metara, a nije izlovljavana više od 15 godina. Jezero se do sada redovno obezbeđivalo, tako da je sačuvana sva riba koja se redovno mresti u uslovima koji su i više nego idealni, što je proizvod kapitalnih primeraka. U jezeru ima svih vrsta ribe, ali najviše štuke i šarana. Po svojoj veličini, prirodnom ambijentu sa izuzetno dobrom vodom koja dolazi iz reke Tise, bogatstvu ribe kojom raspolaže, najbolji je i najveći prirodni rezervat u Srbiji, a najverovatniji i u Evropi. Zbog toga predstavlja pravi raj za profesionalno pecanje svim zaljubljenicima u ovaj sport. A tu su pravila jednostavna. Uhvatiš i pustiš. Jer samo tako može da se spasi riblji fond i sačuva za naredne generacije.